Da vam kažem nešto o radu Dragana Šijačkog. Iskreno, nemam reči. Dragan Šijački je pravi slika. Ja sam odabrao ovu sliku kao uslovni prikaz njegovog dosadašnjeg rada, ne samo zato što mi je ona draga, ne samo zato što je nezavršena ili završena, nego zato što ide uz moje čarape. Dragan Šijački ima muda za slikarstvo, poput onih kohonasa gospodina Picassa, poput svih velikih bikova likovne umetnosti, on onog momenta kad hoće da se izrazi, on se izrazi brutalno, samostalno, sa svom snagom i estetikom boje, poteza, sve ono što je bitno u slikarstvu, znači 2D ili dvodimenzionalnoj umetnosti, Dragan Šijački zna, hoće i kad mu se digne, on uradi. Ja ne bih o tome više da pričam, ja njega mnogo volim, poštujem i on je esencijalno moj prijatelj. To je Drganče nacrtao, šta sad ti tu vidiš? Vidim jezero. Da. Hotel, nacrt. Da. Sunce. Da. Nebo. Uh-huh. I kao nekog tamo crvenog zmaja. Šta je tu, šta tu vidiš? Kišu. Da. Vodu. I mesec. Ja bih prvo rekao da se meni Draganovo slikarstvo dopada. Hoću da kažem da su mi njegove slike lepe i da bih vrlo rado imao u prostoru u kojem boravim. Nažalost, neće mnogo ljudi moći da ima njegove slike zato što on jako retko slika i ima mali broj dela. Treba mu dosta velik vremenski period da se u njemu naakumulira ta potreba za likovnim izražavanjem, ali kada do toga dođe, onda to izgleda kao jedan prasak likovnog stvaralaštva. Jednako dobro se izražava i kada koristi malo likovnih elemenata, kao što je na ovoj slici, gde ja vidim samo jedan likovni element, odnosno boju. A isto tako se dobro izražava i kad koristi sve likovne elemente. Eto, toliko bi ja o Draganovom slikarstvu. A, tu. Tu, tu je kao neka pica na tanjiru. Mhm. I sada tu ima svačak. Maslina, jabuke, paprike, luka. Pa evo, ja mogu da posvedočim da dotični nije kriv što je napravio ovu pohvalu ludosti života u kom se on kreće. Jer Dragan Šijački, mi ga zovemo Draganče, mama ga zove Zlato, jednostavno prikazao jednu od mnogih strana, onu duhovitu stranu svog okruženja. I ono da je život prevara, ljudi kukavice, a svet kupleraj, od toga ništa niko neće videti na ovim slikama, jer su tako zanimljive su. I može svako naći sebe u toj nekoj budalaštini života. I vidi ovo, a ne popi, e tako ne može. Šta tu vidiš? Vidim čepove, nešto od piva i vidim
prirodnu je on crtao. Tu je drveće, voda kao neka, trava, onda ptica imaš, evo ću na primjer tu, čepove od piva, ne znam šta će mu. Ma šta misliš šta će mu? Da li on možda pio pivo? Jeste, pio je. Tu je kao neki sagon za žene. Misliš? Da. Ajde pogledaj malo bolje. A, da je ovo voda. Ribe. Stup neki. Stubovi. Neki čovjek, ali nije na crtu temu, dobro nema veze. Njegove ruke, duga i nebo. Zašto volim slike Dragana Šijačkog? Zato što volim Dragana Šijačkog. Sve te njegove eksplozije boja, eksplozije svetla, eksplozije tamnog, sve te moždane oluje i sve druge oluje koje ga prate kroz život, svi vetrovi koji ga nose i nama donose i nekima drugima odnose i Draganče, mi te volimo. E, a sad zažmuri i reci mi šta si video. Tornado. I video sam snijeg. Panoju. I drveć. I nešto. Nešto. Dobro. Crkva. I ovo je desno i deo crkve. Tako. Ptice neke. Nebo. Kuće. E vidi sad nešto da te pitam. Ovi, ti si tu video crkvu. A ja mislim da je Draganče nacrtao Petrovaradinsku tvrđevu. E sad, ali vidi. Da, to je taj sat na Petrovaradinskoj tvrđevi. Ali šta je važnije, šta je on hteo da nacrta ili ono što si ti video? Šta je on hteo da nacrta? Zašto je to važnije? Zašto to misliš? Zato što on misli svojom glavom i on crta to. Dobro. Ali i ti misliš svojom glavom? Da. I ti vidiš... Šta ti vidiš? Da. A zašto bi ono bilo važnije? Zato što... I on mislio i to je pomako crtao. A ja... Vid kako ja brzam. Ovo je jedna od novih slika Dragana Šijačkog, našeg prijatelja, a ovo je njegova kuhinja. Meni je ova njegova kuhinja jako draga, pošto mi jako liči na njegove slike. Kao uopšte sve što Dragan slika, veoma je nalik na ono što on jeste. I pošto ga dugo poznajem, teško mi je da odvojim njegovo slikarstvo od njegove ličnosti i tu strast koju nosi u sebi i koja izbija iz njegovih slika, volim jer je to u krajnjoj liniji slavlje života, u čemu je on veliki majstor. Šta tu vidiš? Nebo. Ovdje vidim neku kuću. Koren. Opet nebo. Ovo je kao neka krv. E, Mićo, a reci mi, šta misliš da... A praći ruke. A šta si, malo si od te slike se uprljao? Slušaj. Ovo je ne, trava, žitarice. Isto kuća, drvo, ograda, šarka, repe, tikvice. E, pa reci mi,
Šta misliš, je li ova slika gotova? Pa mislim da nije. Zašto? Zato što, na primjer, evo kuće nisu obojene. Uh-huh. Onda, ova kuća je kao negde na nebu, a ova je normalna. Uh-huh. A ovo je krv, tako je nacrtano. Pa ne znam, možda je neki đavo crveni, mačor, ne znam šta je. Krv. A mislim da u stvari, čudi, a ovo je neko čudovište sigurno. Mileta, a kako, kad ti crtaš svoje crteže, kako ti znaš da je neki crtež gotov? Pa po tome što vidim da je obojeno neko što možda bude bilo, pa vidim. A jel može neki deo na slici da ostane prazan, kao neka praznina velika? Pa može, ali na ovoj slici je velika praznina, mnogo velika. Šta je ovdje? Tu. Vidi, ja sam se umazao. Obraćam se. Da. E. Ovo sliku ne znam šta nisam joj da nacrta. Ovo kao neki put ja nisam joj. Možda je neko oranje, neka zemlja. Da, oranje. A ne znam, ovo sliku, ne znam. Pa jel može na slici da ne bude ništa što ti prepoznaš? Pa može. A ti se sviđa kako je složio tu boje? Da, mislim da je on ovdje slagao kao neke boje. A jel bi ti tu možda, imaš neku ideju šta bi dodao toj slici? Nemam. Misliš da je gotova? Mislim da nije, ali nemam ideju. Vjerovatno je dragačina. Uh-huh. Ja mislim da je ovo kuća. Uh-huh. A da je ovo neki sat, zvono. Uh-huh. Opet je crvena slika. Najveći deo slike je crven. Vjerovatno zalazi sunce. Mislim da je ovo crkva. Uh-huh. Sada. Ovo ne znam što. Vjerovatno je bio nešto malo pogrešio. Misliš da je pogrešio? Ovo. A što onda nije uzeo crvenu pa to prefarbao? Ne znam. Možda je on hteo tako da ostane? Možda je hteo da malo bude tako šarano. Uh-huh. Šta je ovdje? Ova slika ovako ide. Pogledaj ovo. Ribu. Gdje je riba? Pa vidim ribe. Uh-huh. Ribe. I vidim vodu. Korange. To je to. Hvala što ste došli na moj rođendan. Hvala što ste došli na otvaranje izložbe. Okej, okay, idemo sve roštilje, pravi.